Dobro jutro, dobri ljudi, dobro jutro, još sitno brojimo, još malo, tri nedelje, ciljna ravnina ove sezone i sad još treba naći snage i motivacije da još 15 epizoda razgovaramo sa vama, a ja evo već sam onako u jednom potpuno drugom elementu, upravo to Srđi i pričam. Srđo, dobro jutro, živ li si? Dobro jutro, brate moj, pa evo vidi se odmah, dobro jutro, dragi gledaoci. Mare je bio od petka u Dragincu, u prirodi, u svom raju na zemlji i zato ono izgledao... Sam. Tako je, sam. Ne znam sad da li si bio sam. No, ja tamo imam društvo, ali, naravno, ali to, mislim ne, u smislu dobro, to. Sam. Emotivno usam. Potpuno, u rasterećen. Svakom smislu rasterećen, I dobra zato, reč. I ti sad izgledaš kao sa Kanskog festivala da si došao, a ja izgledam kao da radim selidbe pored sad tebe, da, jer da sam ja radio. Sad ćemo da vidimo zašto je to tako. Naravno, Burazeru, da čim ti malo pobegneš. Mada, evo, nevjerovatna stvar, ja juče nisam mogao da se vratim iz svog zavičaja. Rekao sam, ne pada mi na pamet, ustaću u ponedeljak u 5:30. Krenut ću u 6. Ti si jutro skrenuo zorom. Jeste, druže, bilo mi je žao juče da se vratim. Pogotovo onakav dan sparno, a tamo je bolje, lakše se spava. Evo i sad kad te vidim, žao mi što si se vratio. I jer meni prosto... je žao što sam se vratio. I da nisi, ja bi sad isto bio kod kuće. Pa ne mogu, nemam uslove, nema Mareta. Kako ćemo da radimo, tako je. I onda bez ikakvih problema sam stigao pre 8 u Beograd. Bravo. Aha. Bez nekih većih problema. Onda sam otišao do stana da se presučem i onda sam, znači, ovih 135 km dovezo sam za 2 sata lagane vožnje. Čak i nešto manje od 2 sata do aerodroma. Naravno, tu kreće cili mili. A sad krećem na posao iz mog stana i evo skoro ceo sat, za malo da zakasnimo, ceo sat iz Zemuna do Košutnjaka. Policija i majstori regulišu saobraćaj na bulevaru koji seče Tošin bunar i koji vodi tamo prema Vojvođanskoj. Kogod je jutro skrenuo tim pravcem, zakasnio je na posao. Nije posao. Nigde stigo. Nigde nije stigo. I vidiš kako je divno. Policija i majstori, pogašeni semafori, policija ono pušta po dva vozila, ovi zatvorili ceo jedan smer, druže. Ostavili dve trake drugog smjera. Šta se zida nešto? Pa zemlja u obnovi, izgradnje i zlatno je doba, valjda, šta li? Pretpostavlja, moraš da izdržiš malo za napredak. Obilazi, obilazi, gledaj kako da izađeš na most na Adi. Ceo sat. Ceo sat. Viš. I onda, naravno, kad se ti vratiš iz onih neuslova seoskih u ovaj raj ovde gradski. Urbano, beton, fino. I odmah sam počeo se, šta će mi sve nedostajati, mislim, ako sad preko leta ne budem u Beogradu neko vreme. Pa evo, prvo, recimo, ta gužva. To je nešto što čim se vratiš, to osjetiš. Pa vidi, vreme provedeno u kolima je vreme posvećeno tebi. Ti si sam u kolima, tih nekoliko sati od posla do kuće, u automobilu, važno je, to, važno je da nađeš, aha, odgovorit ću na poruku, jer mislim, voziš, imaš staneš, semafor, tri semafora ćeš čekati, možeš da završiš poruku, možeš glasovnu, možeš zoveš, da se javiš, jeste, na, možda izmeditiraš, možeš svašta, nemoj samo da dišeš od tog izduvnih gasova, tako da moraš da se navikneš da ono je to, na selu nema. Nema. Biće. Nema za sad. Sad ono što je tamo, recimo, još kad sam jutro sustao u 6, juče je onako bio topao dan, a u toku noći je pala jedna kišica fina i to je sad, kako bih ti rekao, samo da sediš, gledaš u moju krušku i ćutiš. Ili bereš višnje kao što smo juče radili. Bravo. Jao, jesmo. Pa kod mene što je višnjičica rod ali rodila. To je neverovatno. Orah, znači, drvo je sve veći raste. Drvo je kod komšije ne leta. Padalo je, plodovi su padali u tvoje. I evo ga, Niko, litiju. Višnja. Višnja. Sama od sebe. Također posadili smo sa ove moje strane i jedan veći orah i jedan manji. Pošto je bila oko njega dosta korova, da vidiš kako ja trimerom to sve obilazim, zezali su me juče da ću biti kao Bogdan Diklić, Mare Gladiola. Kad neko uništi biljku, to je zločin prema čoveku, razumeš? E, otprilike, ti ne jedeš životinje, ja ću prestati da jedem biljke iz poštovanja. Pa umrećiš ako ne jedeš biljke. Sva sreća, njih možeš koliko hoćeš. Da, biljka nema centralni nervni sistem i ne osjeća nikakav bol. Ali, hoću ti kažem, iz godine u godinu sve više se radujem i uživam u tome što nam one daju. Aj, dobro ti je, vidi, to opravdanje ti je dobro. Ti možda zasadiš bilo šta i kažeš, ma pala sebenka samo, Niklo, druže, policajac, nisam ja. Da, nisam majke mi. Tako je ovaj za Jovanjicu, kaže, ma nije samo, Niklo, ja samo sam ogradio. Imaš marihuanu na 10 ari, kako je samo sve? Imaš lampe. Pa gleota bilo kad je već Niklo sa monitorom. Druže, vidi, ovaj skank nema ni na Kosovu, nemoj da se zezamo. Nema ni na Kosovu.
Ovo je semenka direktno, bre, iz Lazarete. Kako se Lazarica, ono, da. Lazareta, ono, selo u Albaniji gde prave... Ne, to, to, to. Što vojska čuva. Direktno dolazi odatle na zasad. Autohtona vrsta, nemoj. Tako je. I ovaj, evo vidim sad polako rađa, pa bilo je ovaj maline, malina, frka oko maline i cene za malinu. Ona da rađa, on da bere. Kako drndaju ove seljake, 250 dinara im dali za malinu, oni rekli 3 evra ako nam date, mi smo na nuli. 3 evra. Evo ga, 250. Čekajte, ljudi, to je 3, pa to je 110 evra. Dinara manje. To je 3 evra po slabijem kursu. I, pa znam, to je kurs koji žutih vremena. Uzmi 80. Uzmi li ostavi malinar. Kaže malinari da neće to da prihvate. Naravno, vlada je našla neke malinare s kojima je napravila pregovore. Dragan je Vučićević. On je najjači malinar. Kaže, pa jeste, on gaji malinar, tako? Je, otkud znam, tako se priča. Da, da, ne znam da je on čovjek. Tako da, eto, lepo je ovaj, fino, još kad se pokosi Nauka travica. Nauka se na malinu. Kad se pokosi travica, druže, i kad se sedne i uživa. I onda, dosta je šokantan povratak u grad, između ostalog i te neke regularne stvari, recimo oblačenje pantalona i čarapa, jedna grozna da, da. Stvar. Ja sam od petka bio bos. Do malo pre. Gaće si bar nosio po dvorištu, nadam se, do komšiluka. Od trenutka do trenutka. O, ovi moji su navikli na mene. Bio je neki happy hour. Da. Ovi su moji na mene navikli, nema Mare problema. Mare nudista. Mare, tamo uži, tako je. I bos, naročito sam po pokošenoj travi posle. Da, da, nema eksera, nema. A, znaš ti kako sam ja to očistio, kao na Wimbledonu je druže. A, tako da ovaj, i drugi, eto, druge varijante, sad isto razmišljam, auto sad mora nešto da se radi. Nisam ni za kakav rad. Mislim, ovog tipa. Znaš šta, ja sam mogu zato... na njivi, a ovo... Da, ja, to i nije rad, to je relaksacija. Ja sam shvatio da ako stanem, gotovo je. Znači, ne smijem da mašina mora da mleje, mleje, mleje. Jer čim izbaciš na ler, gasi se. Nema, to, budite me u oktobru. Saglasan. I onda negde održavam tu radnu temperaturu konstantno, znaš, ne stižem ništa da uradim. I onda na kraju krajeva vidim sad taj tvoj osmeh, razumeš, koji me... Iritira. Nervira me, iritira me. Jer ti nisi, očigledno ti nisi ispratio sve srpski gabor. Ja sabor. Nisam, ja sam debakle. Doktore, po vašem savjetu još od kraja prošle Bravo. Nedelje na lečenju. I ja od četvrtka ni jednu vest nisam pročitao. Znači, nemate pojma kako sam se opustio. Postizborna depresija je prošla koliko vidim. Nije, nije, nije. Samo su mi rekli, ne čačkaj ponovno, ne gledaj nijedan. Da te... I ne pusti... Pusti što opozicionari analiziraju, ništa, ne, pusti. Nikako, nikako, utisak nedelje, ništa hit, ja kažem, ništa vesti. A jel bi mogao doktore bar za sve srpski sabor? A to tek nikako. Nije kako. Ja, i onda kažem, Srđi, morat ćeš burazeru ti, meni doktor zabranio. Gledao sam. I kako je bilo, jesu bili svi Srbi? Pa nisu. O, jesu ko u onom prokletstvu da ćemo svi stati pod jedan trg bez drveta, razumem. Nema šljive, tamo Čekaj, nema voća. Sve se dešavalo na trgu. Na trgu. Mislim, nije sve. Prvo su se sastali ujutru... Ovaj, vlade, predsednici, jel? To i Vučić, Dodik i Patrijarh. Mm-hmm. Oni su se sastali... Trio Fantastiko. Trio Fantastiko i ispotpisivali dogovor o, ne znam, ono, da su Srbi najjači na svetu, da nismo genocidni, što nam niko nije zapravo ni rekao. Nema veze, bolje da mi to predupredimo. Znaš šta je problem sa tim, ovaj, tom pričom o genocidu? Ja, Srđane, samo da ti kažem, nisam ubica. Nisam nikoga ubio. Jeste, i ako ti sad A vidiš... mene do duše niko ni ne optužuje da sam nekoga ubio, ali meni je važno da se to da. Zna. Znači, to je naš ulazak u kafanu gde mi kažemo, nemoj neko da nas je nazvao genocidnima. Ljudi gledaju kao, što bi vas... Ne, je li jasno, mi nismo genocidni. Mi jedemo supu. Opet ne, dođemo ništa, sutra, ništa razumeš. Mi nismo genocidni. Dobro, konobar priđe, šta ćete da popijete? Ne, ne, ali mi nismo genocidni. Daj jednu kafu za ne geno. Dobro, druže, ne geno. Treći dan kad dođemo... Dobro, ne genocidni, druže, u redu je, sedi da popiješ. Treći dan će neko da kaže od gostiju, evo ga, ovaj genocid. Jel tako? I onda će neko se nasmeje i ostade ti... Znaš, jesam rekao! To je ono, ja ću sad, ali nemoj da me zezate. Pa kako kad mi kažeš da te ne zezate? Kao zezamo. Da si rekao zezaj me. Morat ćemo. Tako da cijela ta priča, ono, šta smo bili, gde smo bili, šta smo radili, ništa. Našli su se, to su se izdogovarali, da, da. Ali kao od pet kreće spektakl. Jel imaju njih trojica neke planove za nas? To su tako opšta mesta da ne verujem, mogu da ti objasnim. Znači, napredak, prosperitet, bolji standard građana. Mi hoćemo, jedinstvo, te ovako mi ćemo, hoćemo, drugovi te mi nećemo. Mi, je, mi smo mi super, ne voli na svet, učiteljica, niko ne ništa. Znam, ali nama dobro ide, mi se volimo. Uživamo u sopstvenom ludilu i baš nas briga, lepo je nama. I što sad kao idemo u rat, ovo ćemo, vraćamo Kosovo, ništa, ne, Kosovo je neotuđivi deo Srbije, dobro. Ne znam, dobro.
završio se taj deo, ispotpisivalo se i slikali se i smeli se. U pet kreće spektakl. Žurka. 30 umetničkih društava, folkloraši, bit će ono... Na trgu svi. Da, da, kao, bit će Eurosong. Sad ti mi, rekao, jao, majko, mila, živ nisam da vidim, treba idem na neki rođendan u grad, jao, rekao, šta će ovo? Gde da prođem? Gde da prođem? Od 5 do 6 traju spektakl, ko dečija predstava, čoveče. Stvarno? Folkloraši poređani, tamo prvo gledao sam ono, pripreme, došao neki čovjek, Srbin iz Crne Gore, jedva čekam, sve srpski sabo, nisu zvali Crnogorce. Znači, kako sve srpski, Mile i on, jesu to svi, gde su Srbi iz Hrvatske, Srbi iz Austrije, Srbi iz Kanade, Amerike, Nemačke. Tako je. Pa ja sam očekivao, Srđo, da se skupimo svi. Ja sam očekivao. Ja sam jedini bio opravdan, odsutan, a mislio sam da će nas tu biti 10 miliona. Ja sam bio ubeđen da će tebi neko zameriti, jer kao mali je, pa kao sve srpski sabor. Koliko je bilo ljudi, jel procenjuju koliko je bilo ljudi? Jeste, bilo je 2500. Sa sve dovedenim ljudima. Bilo je više, ali su se, vidi, vjerovatno ih je više u tržnom centru Rajićevoj, bio 200 metara dalje. Zato što tu radi klima, druži, da vide nove cene. Nije samo što radi klima, nego nema ovakvih govora, razumiješ? Nema ni toga. Dakle, 2500 ljudi, koji je onako, okej, ništa, čuću, muću, izašao, dodim, iđem, neki mlak aplauz, Vučić. Šta je rekao Mile, jel najavio? Da nije bilo titla, ne znam šta je rekao, ništa nije rekao. Jel nešto spektakularno najavio? Ovaj ga je molio, nemoj da njaške o razdvajanju, molim te. Pusti one tvoje 2 milijarde ovaj put. Pusti sad, pričaj nešto, ne znam. Što, ja bi im stvarno dao te pare? Dobro, Mile, nemoj. Sjaši čoveč, 2 milijarde. Razumem, ćeš opet odem na Ne možem. Pa nisam ja, Mile. Joj, Mile. Mile. Tako da ništa, Burazeru, tu znači... nije bilo, i nije bilo svih Srba, nije bilo Srba liberala, bili su samo, nije bilo Srba levičar, nije bilo LGBT Srba, nije ništa bilo... Ma ništa, znači ovo, čak ni ova deca, ovi folkloraši koji su se nadali, nikakvog, digi, ništa. Vidi, ja sam tu očekivao i da ja to sam. Bude kao na novi Gazimestan. Kao, to, da se pamti, ovo je bilo kao predizborni skup, ali ono, ne znam, u Mojmilovu za lokalne izbore, ali doći će i Vučić, povešće i Mileta čisto za slikanje. Da, i znači poslali smo snažnu poruku u svet da mi više ovako nećemo dozvoliti. Ono sveta koje je gledao bio u fazonu, ništa dosadnije nisam video. Znači ništa nisu rekli, ništa nije kao sve Srpski sabor, mi ćemo sad ništa. Je li bilo bar nekih popularnih ljudi, nekih glumaca, pevača, nešto zabavno? Pa iskreno nisam gledao sve, znači ovo što sam... Već kulturno-umetnički nisi mogo da ispratiš. Ali nije mi bio, kažem ti, sat vremena, spremao sam se za rođendan i kao gleda malo i kao dok će ovo da traje, završi se govor, ljudi se raziđoše, znači to malo što je došlo. I nikom ništa. Autobusa je bilo u razredu ceo Dorćol pa ovamo, pa samo vidiš dovozili iz Republike Srpske, iz ne znam odakle i to što je došlo... Šta nisu Srbi sami teli da dođu na sabor pa morali da ih prevoze pa malo? Pa vidi, to je stide se. Srbi su stidljiv, ali istraje naravno. Ja mislim da su i ti koji su došli i bili u fazonu, gde ćemo sad subota popodne na ovu vrućinu? On je smorio i ove svoje, znači te desničare, to glasačko telo u fazonu, druže, zapucu ovaj iz Crne Gore da bi slušao Čuku Vremena, njega i Mileta, ono, ovo što je mogo i na prenosu da gleda. Sigurno. I to je trebalo, jel to bila priča da zbog tog ujedinjenja čitavog sveta protiv nas da pošaljemo jednu poruku da s nama nema zezanja. Ne, pa poslali smo poruku da smo loši organizatori žurke. Da s nama ima zezanja. Pa nekako sad da gledaš, kažeš, ovi prave dobro zezanje. Ej, pa nemojte. 2500 ljudi i to je, kažem ti, onako atmosfera, ba, bravo. Da, da, nije to. Probali su nešto tu, ono, zastave se vjore, nešto. Očigledno, ljudi ovde više ne vole te ulične manifestacije, bez obzira ko ih zove na ta okupljanja, niko ne može skupi više od 3000 ljudi na ulici. Da mi veruješ, pomislio sam, jebote, da mi imamo neku opoziciju, ovi ne bi vladali 6 meseci. Ne bi. Bukvalno. Ne bi. Da neko samo ima da se složi ono u glavi. Da je to jedinstvo. Sve srpska opozicija da se sjedini, Burazer. E sad, ajde, doktore, kažite mi onda i šta je radila i naša opozicija, ako je išta radila za vikend, da li je u toku brakorazvodna parnica, to mi je isto doktor zabranio da gledam. Sad je već ostavinska. Jel jeste ostavinska? Da, sad to idemo, ko je čije, šta je stečeno u koaliciji, u braku, šta je predkoalicijoni sporazum, da li je potpisan. Jel počela to što će mi nazvati našom temom u drugom delu sindrom malih razlika. To je naša tema za danas. Jel ide to? A što si ti meni, Srđane, 19. aprila 2022. ovako si me nešto pogledao. Sećaš?
Ja, druže, to ne mogu da ti zaboravim nikako. Evo, ovde mi stoji, o, to je prosto... A čovek si od principa i nećeš da pogaziš svoju reč. Nikako, nikako. I ako sam rekao ne... A što si robijao zbog utaje poreza, krađe i malverzacije, nema veze s tvojim principima. Ali, ovo sad teo ti kaže, moje dvoje dece, igra se juče u dvorištu i čujem neku graju, dreku, izađem, 8 godina je razlike među njima, šta se dešava? On je meni, nije, ona je prva, ona je meni. Kažem, decu, ako ne možete da se složite, vas dvoje, brat i sestra... Nemojte se igrati. Ne, nego ćete, duđete lepo u kuću i čao, doviđenja sa igranjem. Nema igranja. Nema šta dalje da tražite. Ne mogu da vas slušam kako se derete, plašite i pse. A naravno što da tata se objašnjava ko je kriv i zašto? Ne mogu, druže, pa mi smo preglasni za uslove, ono, pustare neke, a ne za urbane sredine. I nekako se sredila situacija. Znači, 8 godina razlike, 13 i 5 godina. Jel? Uspeli ste da nađete zajednički imenite. To nije opozicija, da je verovatno. Kako je kod njih teže nego kod dece? Teže, teže, lakše objasniti. Decu ne možeš, kaže, da slažeš. Lakše je da tako je deci objasniti. Deci kad posložiš činjenicu, oni kaže, jeste. A, ući će u kuću, nema ništa od toga. Znači, bolje ću ti, on mi je brat, moram da ga... Jeste, ništa, daj da ne bojkotujem onda mlađu sestru, daj da si igramo zajedno. Ja sam rekao, ako si grub prema njoj, ulazite u kuću. Ako se dereš na njega, ne možeš ni ti da budeš... I sad šta vama preostaje drugo, deco, nego da sarađujete? Jer tata će jednim udarcem da vas kazni oboje. Bilo je to, ne znam, ova mala ide ova ženkica Stafforda za njom, prati uvek od telohranitelju za nju. I onda ovo si nema, nemoj, ne dam dugo, i udari. E, udariš još jednom kucu, ulaziš, nema, čao, doviđenja si, znači, nema plakanja, znači, ti ne smiješ, to ti je tu. I onda ta koalicija opstaje. Znači, mora bude neko ko će da kaže, ne može, stani. Sudija neki, ne znam. Organizator neki, to smo više puta pričali. I naravno, mora da postoji organizacija koja tačno zna šta hoće, u kom pravcu ide. Pripisali su mi, naravno, i prethodne nedelje i za vikend neki drugari iz opozicije. Kaže, ali nas trtite svaka čast. Pa, braćo i sestre, kako bi vam rekao, vi ste naši, pa moramo. Mislim... Apsolutno, evo, nije nikakva tajna. Mi smo našeg brata Savu Manojlovića podržali sve. Isto smo mu rekli, u razredu pratimo, hvalimo kad treba, kudimo, kudimo, kritikujemo, kažemo, ovo nije dobar potez, ovo je dobar potez. Ovo je sve sad ide u tom pravcu, tako da draga opoziciju, svako prema zasluzi. Sad smo podržali Savu, prethodni put smo podržali Srbiju protiv nasilja. Pre toga sam podržavao tu pokušaj te velike koalicije, pa Zdravka za predsednika, pa... Vuka pre toga. Vuka pre toga. Koji vidim sad ni samog sebe ne podržava. Sarađivao sam s ljudima u Narodnoj stranci, sarađivao sam s ljudima u Novoj stranci. Nema de nisam bio. Znaš ih u dušu. Kad je bilo 1 od 5 miliona, išao sam po Srbiji, govorio, vodio programe, snimao emisiju. Ovom sam govorio da se ujedini ovom, ali vi ste to pobrkali. Druže, 10 godina, ja pokušavam da im pomognem, a nemamo rezultat. I on je kao, pa dobro, a šta ćemo drugo? Pa znam ljudi, ali nemamo rezultat. Da citiramo još jednom Valtazara Bogišića, velikog pravnika, što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi. Ne vredi. Ne možeš, razumiješ. Bio sam kod nekih rođaka, prijatelja sad na rođendanu. Imaju 2 kornjačice, su kupili one vodene, koje su bile iste veličine. Jedna je sad ovolika, a druga je i dalje ovolika. Pitam šta je s ovom? Ova mala, imala je zapaljenje pluća. Kornjačica je primala injekcije. I ništa. Išli su mjesec i po dana na terapije, na veterinarski, lečili kornjačicu. Kornjačica izgleda... Nije i do života. Ova velika izgleda ko Kristijan Golubović. Trči tamo po akvarijumu kad priđeš, hoće da ujede, da izađe, razumeš, deca je jašu, otprilike kolika je. Isto su godište. I ti onda kažeš, vidi, ova jadna, ona se muči, okej, ona je tu, ono, znaš, a žao ti kad gleda. Takva i naša. Pa ne vredi. A ova je Burazir, sve srpska. Tako je, a meni nekako bre. A sve što mi ovamo ne uspevamo da uradimo, ovaj čovjek, evo ga, nastavi da... On pravi intergalaktički sabor Srba za 2.500 ljudi. On čovjek dobio novu pesmu, s tim si me također upoznao. Letnji hit. Daj da ga pustimo. Kako se zove? Nešto je... Jel ga imaš negde? Nemam, vidi, ali to kad čuješ, to te odmah te... Nešto u... ne znam, zemna zemlja, dobra plata, svi uz brata, brat za brata, uz Aleksandra Prevaranta, Foliranta, komandanta. Novi letnji hit, himna Vučiću, dobar ritam, dobar lancanin. A znači, pesma je posvećena njemu?
Ono, do se bitka ljuta bije. U tom fazonu. Čekaj da vidimo. Razgibavača nek se pije. Znači, taj neki džir. Ovo nema kao novi hit. Pod hitno da ga uvrstite kao hit. Vidi, ovo treba remix da se radi, razumeš? Znači, znaš kakva je? Ono, Vučićeva nova pesma. Imali smo ono, to sećamo se. Uzeli su komandante Che Guevara, razumeš, pa aca komandanta. Znači, ona svodi, ono, ko Sava Kovačević. Evo, pokušam. E, sad ne znam, Srđa, šta je? Pa idi na profil SNS-a, ne znam. Misliš da oni imaju sigurno tu ubačeno? Ne znam ni kako da tražim. Vučić, komandant, pesma. A, Vučić, pa majko. O Vučiću, komandant, komandante. E, to sam ja mislio. Znaš kakav je ritam, čoveče. Dođem i da uzmem pušku i pravo da odem gde možemo. Na Kosovo. Pa ne možemo nigde, ali... Ne možemo nigde. Ali imaš dobru volju, imaš želju da odeš, to je važno. Evo ti, Aleksandar, komandant, odaj pesma Vučiću na Pinku. Našao si. Naš, evo da. Daj da je čujemo. Režija može da preuzme i sa tvo kompa. Daj da čujemo celu pesmu, novi veliki hit. Nije cela, kreće uz govore, gledaj. Komandante. Uz Aleksandra Foliranta. Srđane. Prejako, a? Ja bi da se vratim u selo. Vodi me u Međuđu. Molim te. Jel možeš preostalih 14 epizoda da radiš, a ja ću da se uključujem iz sela. Ja ovo ne mogu više. Daću ti od plate, deo, znaš samo da... Hoću, druže, majke mi. Vidi. Imaš pola fakture. Da ostaneš... Daj samo, ja ću da neću prezdraviti ako nastavim ovako. Jesi se naježio koji Jovana Jeremić? Au, što je bilo dobro. Brat uz brata, srpsko, zna se, Kosovo, šta je tamo bilo? Kosovo moje milo, zna se šta je tamo bilo. A 95% naprednjaka da ih pitaš, pojma nemaju šta je bilo na Kosovu. Ovo je, kako? Pojma nemaju. To je bila rezolucija. Ako su i filmom gledali Boj na Kosovu, a da ne pričam, da li stvarno znaju šta se tamo dešavalo i 1389. i pre i posle toga? Koga da pitaš? Pa naprednjaki. Koga more? Pa pošto kažu, znamo šta je tamo bilo. Ne, u pesmi znaju šta je bilo. A u pesmi, dobro, dobro. Oni misle na Banjsko. Na Banjsku? Razumeš, to je borba se vije, imamo komandanta. Razumeš, ludilo, brat. A što onda nema malo mesta i za Radojičića, brata, isto komandanta? A on mu daje ritam. Da, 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 znači to je. Radojičić ne može zida, brate, zida, Hilandar na Dedinju. Radi se puno, ali... Neku garsonjeru od 1500 kvadrata će da nam... A šta ova pesma, šta konkretno govori... Poziva na mobilizaciju, mene bar tako me potreću. Tu vrstu osjećaja imaš. Ja budi u meni želju da vratim Kosovo do popodne. Jao, bato, pa toliko će to i da traje do popodne. Ali reci, ovo je poručeno, znači hoću da zvuči kao ono Hriste Bože raspeti i sveti, ali da ima neki rita malo bo... Hoćeš da zovemo onu, nije Vučić Aleksandar, nemoj mi onog dolu, molim te, nego daj mi, nek peva neka breskica ili nešto taj glas da ide. To, to, daj mi etno. Etno. Hoću vile, hoću bogove, hoću sveto Kosovo i ja, komandant. Nek ide nešto, narodu sam opet metno, samo neka ide etno. Recimo taj stih da ubacite. Ali ne, ne, nek to bude kao nešto uz Aleksandra vođu, Aleksandra velikog, Aleksandra komandanta, može. Odlično, komandanta, to mi se, kakav je on komandant? Vrhovni. Vrhovni. Vrhovni komandant. On je vrhovni komandant. Naroda i narodnost. On je vrhovni komandant u ratu. A to što on to zloupotrebljava u miru za marketinške svrhe... Jel ti ova pesma zvuči kao poziv na mir? Ne, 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 ne. Borba, brata do brata, rovovi, drn, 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 znači burazir. Trebalo bi ovu pesmu nadograđivati. Zašto ovde stati? Trebalo bi ubaciti... Mogu mi kratko, daj, ja nisam čuo dalje, samo 30 sekundi. Daj ono što si ti malo pre predložio, uz puteve i uz pruge, mi idemo... Prodajemo gudru i pljuge. Gudru i pljuge, jeste, za Evropu baš nam šišti, sa Kinom ćemo mi nešto. Kada Kine nebe, ti vrišti, ne znam. Ti vrišti, budućnost zajednička s Kinom, to je ono...
I ako ne slušaš, završit ćeš sa slinom. Sa slinom. Eto, na primjer. Nešto tako. I da se malo još ta pesma ubaci. Fali mi bar ono, ko je po Gilgamešu, znači da ima da kad čitaš. Normalno. Kaš tek sam na trećoj strani. Onda dve strofe, refren. Sve da ima. I vidi, ne može ovako samo sli, mora da bude i ne... Počeli su lepo sa njegovim govorima, idem, sad ću njeg. Ej, odlično je. Odlično ima tu još je. Govora koji mogu da se... Bravo, ali početak obećava, idu fotke naših hramova, svetinja, jel tako, i njegovi govori. Da, mnogo se to fino uklapa. To su dve svetinje u kadru. Scenaristički, audio... mnogo dobro izvedeno. Do sad neviđeno. Neviđeno nešto do sad. Možda sljedeće godine ovako na Eurosong. Ajmo a on koreografija, on igra kao u onom ples do snova. Kako ili, ono, ili još kako bolje, kruži. Ceo nastup da mu bude kao izgovora. Kao da su govori njegovi politički, a zapravo je sve muzička forica. Može. Ali ne bi to prošlo... Pa samo da, samo da viš, 12 points, 12 points, ne, 12 vidi, points, to bi, 12 to bi, points. Da, ali žiri bi bio protiv njega. Jer žiri je... A, znam ko je, to su ovi iz Ujedinjenih nacija. Mada, Marko... To su ovi što su partneri, a bili su nam braća. Kad smo kod bivše braće i partnera, ti verovatno ne znaš, jer u Dragincu nisu bili sprovedeni... Izbori za Evropski parlament su završeni. Ja jutros čuh na Radio Beogradu rezultate za Evropski parlament. Brat do brata, Boga mi, biće rata. Brat do brata, biće rata. I čuo sam također na radiju u autu, predsjednik kaže, bojim se da sam bio u pravu. Šta imaš, bojiš? Pa znali smo da si u pravu. Pa ko drugi da bude u pravu? Bojim se. Bojim se, naravno da si u pravu. Boji se zato što zbog, ono što je mračio, on je uvek govorio, ja dajem najgore prognoze. A? Znači, nije da on voli da se to ostvari. Ne, nikako. On kaže, živimo kao da će 1000 godina biti mir, a je. spremte, kao da će sutra biti rat. Biti sutra rata, naravno. Da. I vidjeli smo, recimo, rezultate za Evropski parlament, gdje je opet većinski Evropska narodna partija osvojila. Desnica jača, levica utrnula. Desnica, levica, da, onako kilavom ili manje bolje, manje dobro nego prošli put, a desnica razvalila naročito u Francusku. Gdje je ova dobra žena Le Pen osvojila 36% u odnosu na Macronovih 18. A kao rezultat toga Macron raspustio parlament i sad Francuzi idu krajem juna i početkom jula na nove izbore. I ako tamo pobedi ta struja, onda će stvarno biti igranka. Dobro. Onda će druže na Balkanu stvarno biti najbezbednije. Je lepo rekao proročanstvo i Tarabića i Vučića, sve se poklapa. Dosta smo mi ratovali. Ne želim ni da bilo ko drugi rato je na svetu, ali bez obzira, ajde jednom nas ovde iz bivše Jugoslavije mi mojiđu ti... Tako je, i još od Baba Vange stoji to da će biti pizdarije, ali mi će da preteknemo jer smo sad ušli u taj mod. Mi smo, druže, prošli vek. U oba rata uradili više nego što treba. Promenili smo u bolje pakt nego rat. Tako je. Znaš. I dotle smo dogurali. Bolje rudnik nego... Da. Bolje pakt nego rat. Mislim da je da smo obrnuli igricu. Došli smo dotle. A bolje rob nego grob. A bilo bi lepo da jedan vek mi budemo mirni ovde. Ako se već ne poubijamo sami, nema potrebe da dolaze veća ni neke... To nam veća opasnost predaje da se mi samo istrebimo. Mm. Nego da nas ovaj... Jer sad kad krene to globalni haos, i to u Evropi, a mi mirno, znači samo da... Evo, vidi kako smo... Ne ide, ova pesma brat uz brata, a malinar uz malinara. Mm. I malinarima, znaš, sad kad pogledaš to, moraš malo i njima da daš. Moraš. Eto, sljedeći put kad bude, pazi, ovo je prvi svesrpski sabor bio, već je tradicionalni. I vema, to samo naravno. Kod nas ima. Prvi jedan i tradicionalni. Jedan i tradicionalni, pa kako? Tradicionalno prvi put održava. Čekajte, ljudi, da bi nešto bilo tradicija, mora nekoliko stotina puta bar da se održi. Za drugi da kažete, evo, već drugi put. Ma da ne može ni to. U ovo vreme, da. Ko što vidim sad, svi su upali u tu priču posle izbora, mi smo ubedljivo pobedili. I kogod je ono, on je ubedljivo pobedio. I tu nema, nedvosmisleno su rekli građani Niša. Pa kako nedvosmisleno kad ste tu? Baš je dvosmisleno. Baš je dvosmisleno. Tako da, znači, dobro. Kao što smo i očekivali, Svesrpski sabor prošao je čak i jeftinije nego što... Propo, mare, propo, Svesrpski sabor. Je li bilo bar neki...
neka živuljka na ražnju? Je li bila neka gola pevačica? Je li bila neka harmonika? Pa je li bila nešto? Ne ide uz Mileta i Vučića i tu priču sad gola pevačica. I ne. Nisam, kažem, sve dalje ni pratio, ali mali broj ljudi. Vidio sam svadbe sa više zvanica, čoveče. Tako je. Nešto je bilo autobusa, svega, očekio sve srpski sabor. Nisi rekao četvrt srpski sabor, pa kao doći četvrtina Srba. Mi smo očekivali sve Srbe iz celoga sveta. Ovo delo je kao u pobesnelo maksu da je sve srpski sabor, koliko ih ima, 2500, kao jedno slabije pleme, razumeš, ako dođe maks, razvalit će ih. Fenomenalno. I čuli smo, eto, i novu, pa sve ovo fenomenalno što mi živimo. E, pesmu su izbacili, ovo mora se sluša Leti po splavovima. Spremajte živce, spremajte, cele tri godine će još ovo najmanje trajati, cele tri godine. Zato sam se ja cele prošle sedmice nervirao, jer znam šta nas čeka. Opozicija nema ni jednu pesmu, nikakav hit da izbaci to. Kažu mi moji drugari, neki koji su naravno isto opozicionari, a vrlo ozbiljni ljudi, kažu mi, a Mare, jesi ti razmislio možda da li ovi ljudi iz opozicije uopšte žele da dođu na vlast? Možda im i odgovara ovako budu opozicija, da imaju neke poslanike, da malo sa strane žvaču. Podržavam, onda reci, nama dosta da uđemo u parlament, da nađe neka kintica kaplje. Onda recite da znamo da vas uopšte izbegavamo. Jel neko prihvatio predlog Kreni promeni da se vrate odbornički mandati? Niko ništa? Niko. Ne da nije prihvatio, nego su svi u fazonu... Pitao te ko? Savo? A šta ako nije Savo? Šta sere ovaj Manojlović, kakav izlazak na... Od čega da živimo, čoveče? Da vratimo pare, jeste. Posle mora da radim nešto, Manojlović. I još nešto da te pitam, da li je neko od opozicionih lidera, kako to zvuči čudno... Da, lideri. Viđenijih opozicija. Od velikih ideologa malih organizacija, da li je možda neko preuzeo odgovornost pa podne ostavku, ne daj Bože? E, nevjerovatno, svi su bili upitani da li prihvatate odgovornost, svi su rekli... Da! Ne. Ne, ja nikako. Još bolje, prihvatate odgovornost? Da, apsolutno. Znači, podnećete ostavku? A, to nikako. Da, bravo. Pa šta onda podnosiš odgovornost? A se ja zajebem ko bole, pa se vratim. Ne, ja hoću samo da kažem da sam ja odgovoran. A ne znači da treba me smenjujete, narode? Nikako, pa ja sam tek 5 godina. U ostalom, koga da postavim, imam još četvoru stranci. Pogledaj kaj mi je stranka, a čim se javi neko, ko... Čuti bre tamo. Nema, nevjerovatno. Čekaj, da samo i ovo razjasnimo. Niko nije kriv, sve u redu. Ne, jeste kriv. Jeste kriv, kako niko ovaj drugi je kriv. Tako je, Mare, uvek je ovaj drugi. Ne, vidi, ja mogu da... A neka samokritika kao važna odlika zrelih ljudi? Pa oni su mazali neke kreme i nestala je ta samokritika. Kaka, nema. Samokritika je to da. Kao mi? Ne. Svako, ja sam u pravu... Savest. Ovo džubre je zajedno. Ja sam teo najbolje. Ja sam najbolje. U pravu, ovo džubre je... Ja evo, ako hoćemo realno. A je li to u redu? Evo, hoćemo realno. Da isključimo emocije. Da kažem, samo činjenicama. Ja sam u pravu, on je zajedno. I ne vredi, ne možemo dalje od toga. Ne vredi, razumem. A Vučić u fazonu, tako, samo tako, joj. To srce želi. Samo tako, to me vesi. Bukvalno, kaži ti sad njemu da si ti lider opozicije. Kaži govnetu jednom malom. Da, on je kao ono đavo na ramenu. Ti imaš 4,5%, on 3,90%. Kaži mu da si ti lider. Nećeš ti da dozvoliš, na šta je 4,5%? Onda se okre, ok, ti imaš 3,9%, ali ti si evropska struja, šta će ti ovaj matori? I svakom nađe nešto. I naravno da rezultat je nula, znači odgovornost nula, sve u redu, ništa nije. Ništa, niko nije kriv i seckamo opoziciju. Vidi, Macron, noćas, kad je video rezultate za Evropski parlament, je raspustio skupštinu i rekao, čovjek, ja očigledno više nemam većinu, idemo na nove izbore. Noćas. O budala. Naravno da nemaš većinu. Baš zato sad... Glupa ta demokratija! Sad treba, jao bre, Macron, sad treba da podeliš stranku Le Penovu, razumeš, da im ubaciš novca. Da kažem isto, kad se oni... I onda raspisuješ izbore. Kad bude Le Pen za bojkot i Le Pen protiv... Kaka budala, niti je pripremio stanovništvo za preseljaj. Niti je spiskove odradio. Pa ne može na prvo... Izgubit ćeš izbore, čoveč. Si normalno da odeš vlasti, čoveč. Ja mislim da je Aca bio fazonu. Ovo što si uradio, ovo je najgluplje. Neću da ti se mešam, ali vidi. Gluplje. Smazat će te ova nacionalista. Ne, ja hoću po... Dobro, pošteno, čoveči, saberi se. Kakvi pošteno, saberi se. A znam, u Francuskoj je demokratija već vekovima. Ma pusti, druže. Ja sam ti predlagao da srušim Eiffelov toranj, tu bi mogla zgrada da nikne. Eto ti ga sad. Hajde sad, nek ti je sa sreći. Nek ti je Bog u pomoći i tebi i tvoj baki. Ovoj, curi. Pozdravi, Kevin. Ajmo pauza. Izvini, žena. Ajmo pauza.
Pa u drugom delu ćemo... Što bi rekla Makronova, ajmo na menopauzu. Da, na menopauzu, pa ćemo posle krenuti onu temu koju smo već načeli, sindrom malih razlika. Nastavljamo mentalno razgibavanje i ovde uključujemo i vas da malo i vi iskomentarišete ono što se dešavalo prethodni vikend, ako ste pratili, i da meni ispričate koji ništa nisam pratio. Evo, Srđa me uveo u priču. Evo, izvini, odmah Pavel kaže, opozicija treba da zamoli njega da im organizuje rad. Celu ekipu da im napravi. Pa, vidi, gledam u Čačku, ja mislim da je čovjek iz Dveri. I kada je konferencija, kaže, evo, mi smo, krađa jeste, ako građani hoće da izađu na ulice, eto, mi ćemo da ih podržimo. Čekaj, tebe su pokrali, kao, ali to su vaši glasovi, ako je vama ako u redu. Ako vama, jeste, ako vi nećete, mi nećemo. Mi čekaj, da izađemo sad na ulicu. Čekaj. Kaži kada izađemo na ulicu. Možda polupamo nešto. Nisu te obavestili, ti si političar. I tvoja je obaveza da ti organizuješ građane. Ne znam, ja sam im rekao ako hoće da izađu na ulicu. Ako ljudima se brani. A narod je u fazonu, vidi koja je vrućina, nismo ljudi. Ništa, bre. Drugi put ćemo. Kad će opet pošteni izbor? Saman posla, daj mi još jedan bensedin, uzmi sebi šta ćeš i... Da, curi bala i... Čuj ovog, pa ja nisam učio na Svesrpski sabor da izađem na ulicu. Da se bunim protiv izbora. Ja nisam ni glas. Da. U ostalom ništa nije ni bilo neregularno. Sve je bilo u redu. Svi su dobro radili jer to govori da niko podneo ostavku nije. Ne. Niti je rekao, izvinjavam se narodu, žao mi je. Onaj ko je predložio predsjednika da podneseš, maš napolje. Izbačen si iz stranke, đubre. Ajde da čujemo vas malo pa ćemo da nastavimo sa temom. A Nišlije i Čačane nije zvao na Svesrpski sabor, pita se Milica. Nije, oni još su... Pa ja sam mislio, ali na Svesrpski sabor se ne zove, braćo, ako na slavu. Tako je, i na kraju krajeva ne možeš da zoveš Nišlije i ove Čačane kad su oni, ne, još uvek se traže. Još ne znamo šta je tamo, broje se glas. Znaš, broje se glas, vidim da u Nišu lagano pada tenzija. Dave, kao zmija žabu. Dave, znači lagano. Sad kardio im je slabo po poziciji. Uvanje u toploj vodi. Tako je. I lagano. Sačekat ćemo polako, sačekat ćemo. Ovaj čovjek ne žuri. E, vidi jedan trik sa kartama, dok čekamo. Tako je. Ne žuri čovjek kad donosi odluke. Kaže sad, povodom ovih rezultata, mnoge važne stvari su se desile na evropskim izborima, ali o svemu tome ću za 48 sati, kad malo sa saradnicima proradim rezultate, kada izanaliziramo i to. Javit ću vam. Javit ću vam od petka jedan dan. Šta kažete vi dalje? Vegani nemaju seks, oni se kaleme, to znam. Dobro. A kalemimo se, znaš kako. kaže, momci uzmite odmor odmah, jer to zavisi samo od vas, što stalno potencirate na vašem mučeničkom radu, olabavite malo, obožava vas. E pa dobro, Milomire, ne zavisi od nas, pa imamo mi ovde neke obaveze prema kući. Šta mučenički rad? Kaže što ne idete odmah na odmor. Pa i ja bi, druže, ali... Pa nema, mora ispoštuješ neke procedure. Mislim, mi hoćemo neće plate da mi odemo sad na odmor. Kaže Nemanja, zdravo momci, je li ono u spotu novog Acinog hita Manastir Ostrog? Veše li on u Crnoj Gori? Gdje su manastiri iz Kosova? Ja i nisam video, eto, vi ste primetili koji je manastir. Ja mislim da je Ostrog. Ja sam više obratio pažnju na reči, pošto prvi put to čujem. Odgledat ću ja to još stotina puta. Ali vidi, odmah ti uđe u uvo, brate. Odmah. Jeste, jeste. I diže moral. U subotu je bio Svedrpski sabor. Dobro. Bole vas, kaže, uvo za srpsko ujedinjenje. Pa gde je Žeks ujedinjenje? Viš da Srđa kaže da je bilo 2.500 ljudi. Neki je bilo i 10, to je ništa. Znaš šta, sve srpski. Ej! Onako, intergalaktički skup Srba. Tako je, to znači 3-4 miliona nas. Minimum, realno. Ne znam gde bismo stali to. Ništa, ovo je bilo miting jedan, lagani, popodnevni, nedelju. Pominjali Srđa neku rezoluciju o Srebrenici? Kako ne? Već 7 dana... Ako ne, pomenju, kažu, mi nismo genocidni ljudi, narod, mi smo divni ljudi, ništa. Kaže, upropastili ste nam svu zabavu. Sad nam je dosadno da gledamo bilo kakve izbore u Evropskoj uniji. Jutro se probodim i nervozno pretražujem po portalima da vidim jesu li stigli glasovi sa svemirske postaje, pa je Eskimsko-aboriđinska stranka prešla cenzus, a ono ništa. Sve isto kao i kad su prvog puta prebrojavali. Čista dosada. Inače je i belgijski premijer podneo ostavku zbog rezultata evropskih izbora. Budala. Inače, Srđa, da li si primetio takođe jednu anomaliju
u izbornom sistemu u okviru tih država u Evropskoj uniji. Sinoć, znači, glasalo ih je negde oko, koliko rekoše, 300 i nešto miliona ljudi je imalo pravo glasa i sve glasove u svim zemljama prebrojali isto veče, dali rezultate, nema nikakvih tužbi, nema dalje tika radikal ušao s ruskom strankom. Kaka ruska stranka da... Da, to je interesantno. Nema nacionalnih manjina. Kako su oni izbrojali toliko? Srbi sa Šanzelizea uzeli jedan mandat, nema toga. Ništa, sve očekivano, sve. HDZ pobedi u Hrvatskoj. Jel' tako? Da. Nisam čuo kako su u Hrvatskoj. Pa da, i to je očekivano. Većinom su, vidim, pobedili desničari. Ali u Hrvatskoj je nešto 15-16% izašlo na glasanje. Samo toliko. Katastrofa. Baš ih briga za Evropski parlament. Da. Dobro, svako to gleda na svoj način. Dobro, kako se mi tu... ne znamo, vidi, mi ne idemo ka Evropi, a pa čekaj, mi ne znamo kako je njima tamo. Ti si pametan, pismen čovjek, jel tu, kako sad kad je izbor, ti si recimo u Hrvatskoj i ti na papiru dobiješ, aj neko iz Hrvatske da nam, ko je išao na glasanje, Dražene, ako si išao, ako gledaš, brate, kako je to organizovano? Ti imaš da glasaš za... Za svoje stranke. A samo svoje? Tako je. Aha, ne možeš ti da glasaš za Nemačku. Ne, ne, ne. Svako glasa za svoje stranke, dobro. Tako da onda te stranke imaju određeni broj mesta. Evropski parlament ima 750. I može, šta ti treba da bi se prijavio za Evropski parlament? Vidi, dovoljno je, mislim, naravno, zemlja mora da ti bude u Evropskoj uniji. Jasno, number one, jel? Da. I posle toga, kako sad njihov taj izborni sistem ceo ide, ne znam baš sve, iskren da budem, nisam mnogo to analizirao, ali svakako ti glasaš za stranke u okviru svoje zemlje kao što glasaš i za ove regularne izbore. A samo što umjesto te poslanike ne šalješ u svoj, u hrvatskom slučaju, sabor ili kod nas u parlament, nego to su poslanici za Evropski parlament. Jasno, jasno. A da li onda sad ako imaš neku manju zemlju, ona ima manji broj poslanika ili... Mislim da se to i deli u proporcionalno, odnosu... Proporcionalno, da. Tako je u odnosu jer... Nisam znao, pa 28 ajde. Zemalja Evropske unije, tu 750 poslanika, pa eto sad otprilike pretpostavljam naravno da Nemačka, Francuska, Italija... U Nemci su izašli 60% Nemaca. Tako je, tako je. I tamo je pobedila, čini mi se, znatno ubedljivije bivša stranka Angele, odnosno Angelina, teta Angelina, stranka CDU, ali evo, popodne ću malo da se pozabavim tim rezultatima. Ovo sve što sam čuo je samo u vestima na radiju. Kaže Zoran, vaša emisija nije za osoba s lošom prostatom. Oće petlja od smeha da popusti i eto belaje. Iskoristi reklame Zorane na vreme. A Igor nam kaže da smo nas dvojica ko muška sisa. Postojite, ali ne služite ničemu. Zanimljivo. A čemu ti služiš? Dobro, nemoj, stani sad. Ne, pa nije pitam. Ne znam. Šta radiš ti u životu? Služimo narodu, otkud znam. Šta radiš? Evo, napiši nam ovaj, odmah šta radiš u životu. Da se ljutiš, Igor, na sredovno gleda. Ja sisa. Kaže, kako komentarišete ono komandante Aco na skupu? Pa komentarisali smo malo pre. E, na skupu? Jel bilo i na skupu komandante Aco? A ne znam da nije... Komandante Aco, pa je... Pa da li je moguće? Druže, jel provaljuješ kako idemo u sve veće ludilo i sve veće ludilo? Kaže, sad ja s mojim drugarima u selu, naravno, brstimo politiku neku, šta ćemo drugo uveče kad sedimo i sport i politiku i sve i poljoprivredu i pričamo i kaže, jedan od njih kaže, vi bre, ovi Crnogorci kako prema nama bre, kaže, gore se prema nama ponašaju nego Hrvati. Crnogorci se gore prema nama. Ja kažem, nije, druže moj, nije. Mi gledamo to malo drugačije. Pristrasni smo, a mi vozimo u suprotnom smeru i ljutimo se što oni hoće da izađu iz tog auta i neće da stradaju s nama. To je sisa, kad neće da brat uz brata u suprotnom pravcu. Ali okrenuo si, jedini ti voziš, mi svi vozimo ovom, oni ljudi idu svojim nekim putem. Ali smo braći, pa ispoštuj brata kad hoće malo da vozi u suprotnom smeru, šta fali. I da poginem. Pa dobro. Pa znam, ali ja ne bi, ja bi pa da... Pa to najgore što možeš ja da... Ja bi da živim i da idemo ka Evropi i to... Da jeste, ka Evropi ti će da ideš ka Evropi. Vozi u suprotnom smeru. Vozi taj auto i čuti. Kaže... Adamare, prestane da podržava ne, ta, sve ne, te... Ne, pa nisam, kaže, naš Igor, kaže, nisam ja taj Igor Srki. Naravno da nisi, brate, znam, opušti se, Igore. Kaže, vidimo se mi u sredu. Adamare, prestane da podržava sve te opozicione opcije, možda uspemo da skinemo ovu vlast. Odličan predlog, Ljubomire, i tako će od sada i biti. Više ne podržavam nikoga. Sve što imam, ostavljam razgibavanju. Ma kakvi, da, Mare, da. Nema više... Ne. Što se hvalite kako ste uvijek bili na pogrešnoj strani?
Pa zato, Bajo, što ja imam neke svoje viđenja života i neku svoju filozofiju. I na ja, pogrešnoj strani? I ja to vozim. Šta je pogrešna strana? Pa verovatno smo stalno na gubitničkoj strani. Pa znam, ali ja ne mogu da budem radikal. Zašto je radikala ovdje najviše? Mare radikal, zamisli. Taman posle. Predvodiš stranku Eskima. Ne može. Ne ide. Ne, to nego dobro. Šta sad navijaš za klub koji kaže, jole, plata evroparlamentarca je 7800 evra. Ubre. Plus benefiti i ostalo poznanstva s političarima iz Evropske unije. Tako da su za te izbore više zainteresovani političari koji imaju interes od političara nego građana Evropske unije. Da, imam šta da prodam i ponudim, glasaj za mene da idemo da radimo biznis. Glasaj za mene pa radimo posao, sedam somića, bato, a? Ne valja Evropa, ne valja. Dobro. Ništa, imamo mi našu Aziju, dobro je nama. Idemo dalje. Mišo, predugačke su vam poruke, ne mogu da čitam kad su toliko duge poruke. A što je pesma o Kosovu, a snimak Ostroga? Jao, Elez. Jao, jel moraš da nađeš? E, šta su ti Srbi? A ovamo što... Što kaže Srđe, onaj ritam sjajan, naše pa komandante Aksa. Naše svetinje, pa sada stave majku mu. O, ljudi moji. Treba sve da stave. Sve i Kosovo ja i Ostrog. Sliku Milana Radovića. Ne znam. Sve ne znam. Zajedno, šta? Čak i u Ostrog bi stavio sliku. Pomešaš sve i sve. Karađorđeviće i Obrenoviće. I... A to je sve srpski sabor. Sve srpski jesu sabor. I Obrenović i Srbi i Karađorđević i Srbi. Tako i Ostrog i Hilandar i naši sve... manastiri na Kosovu. Zato naravno. Mi je bilo malo. Znači, falili su mi različiti Srbi. Ovde su sve isti Srbi. I to malo ih je bilo. Malo. Malo istih Srba. A mi očekivali eto desetine miliona nas iz celoga sveta. Vidi, ja bih pozvao i opoziciju, jer to je sve srpski sabor. I jedno pet puta predsjednik rekao, saborovanje je bilo i kad je bilo je saborovanje. Saborovanje bilo je saborovanje i kad smo saborovanje... Dobro, bre, čoveče, saborovanje je bilo, razumeli smo. Dobro, sa saborovanje. Ajde. I pred ovo, i pred ono, i pred Expo. Ovo je saborovanje pred Expo. Samo sabornost, ja. Ako nas to ne spase, ništa neće. Mnogi ljudi primećuju da se peva o Kosovu tamo, a da se vidi Ostrog, pa dobro, sve to naše. Podela opozicije u Beogradu, izlazimo, ne izlazimo. Kao kreni promeni, izađe, ljudi, moram da, moram da vam kažem nešto. Vrlo iskreno moram da vam kažem. Već danima stižu poruke koje ja sad već neću da čitam, a toga je toliko da vas moje patike Tommy Hilfiger podsjećaju na SNS. Pa dobro, šta sad? Ne, moram samo da primetim. Tu, mnogo je tih poruka došlo. Mi smo poludeli, kompletno svi. Znači, pazite vi da vi vidite, i to ne znam koliko vas. Dobro, Mare, ali ne možeš, to je magnetizam. Vidi, ljudi su sad kao, aha, vi je pa SNS, SNS patike. Da, Mare je prešao SNS i odaju ga patike. Jel shvatate vi koliko smo mi otrovani ovom propagandom da mi svuda vidimo Vučića? I SNS i to. Ne znam da li si video... Stoholmski sindrom na svata Burazeru. Nole je sad... Slušaj, Nole je povređen. I Lacoste je izbacila, imaš u pripremi, ne znam da li si video, izbacio Lacoste, onaj aligator Lacostin, sa zavojem na nozi. Mm-hmm. Kao podrška Noletu, što je dobra fora. Jeste. Ovaj, pa to je njegov sponsor. Tako je možda i SNS dogovorio generalnog sponzora Tommy Hilfiger. Da, sigurno. Toma Mona Hilfiger. Toma Mona, jer vidi, zna se da su prvo došli naprednjaci, pa tek posle izmišljen Tommy Hilfiger i druge marke. Smejali smo se, Louis Vuitton, evo ti ga Louis Vuitton, domaći brend sad. Domaći brend. Možda po pijacama. Ima, da, bit će ga svuda. Malo piše Lud Vuitton. Ja jedva čekam, jer to mi je... To mi je Hilfiger, da. Dakle, podela opozicije u Beogradu je jasna. Meni je nejasna podela izlazne opozicije u Nišu. Miloš Parandilović predo listu odvojeno od borbenih, dobio oko 2000 glasova, ali pao na cenzus. Jest. A svuda je izlazio s njima zajednički. I to su, eto, da nije bilo tih glasova i ovih nekih još koji nisu izašli u Nišu, bi bila pobjeda sigurna. Ali rekoh, moto nas koji živimo u Srbiji, zašto jednostavno kad može komplikovano? Idemo dalje. Kaže, smeje se Nikola, kaže, ne daj Bože rata, da li bi Oskar obukao uniformu i stao ispred svih nas i rekao, za mnom braćo, nego šta? Jel rekao već jednom, dok me ne vidite, uniformi sve u redu.
Pa daj da te vidimo, ac, u uniformi. Daj da krenemo jednom. Evo, Srđa se naložio kad je čuo pesmu, a i mene sad motiviše. A u kojoj uniformi? Nije rekao, zatvorskoj? Je, ja bih volio da ima neku... Vatrogasnoj. Da, ima neku kao maršal ili neki južnoamerički diktatori. Pa to samo ako uđemo u rat. Znaš, neki ono da... Sa ordenjem. Sa bude pa bravo. Ono lenta ovde. Kao Idi Amin. Ordenje kao neki Idi Amin. Tako, brate, da ga zovemo general ili ne znam već. Komandant je dosta skroman čovjek. On komanduje. On I je. To je pravi, znaš, bio je šef, sad je komandant. Sad je komandant. Avanzovo je. Komandant. Aca komandant. Aca. Kao neki navijač. A gde nam je, mislim, a gde mi to idemo, u koju bitku? I ne znam. Ujedinjene nacije, man. A i to smo, ali to smo dobili. To smo dobili. Pa to smo bude, dobili. Vidi, zbog velikog interesovanja bude drugi deo. Zbog velikog interesovanja, rezolucija i u Briselu, zamisli. Idem sad i vas tamo da rasturim. Sad će on čeka izbore, sad kad desnica pobedi, on će lakše s njima. Ja bi po njegovom tonu u glasu koji sam čuo na radiju rekao da je vrlo zadovoljan rezultatima evropskih izbora, jer ovi njegovi jačaju i sa svih strana slobodarski svet je krenuo, Srđo. Vidi, desnica je ojačala, sad imaš Vučića, Orbana, dakle u Austriji je desnica Jeste, pobedila. Jeste, evo Francuska, Belgija, Holandija, u Švedskoj desničari na vlasti, ej. Ti kažem. Ludilo mozga tako na sve strane. Da, zaboravite tu Evropsku uniju, to ona više ne postoji. Zato juriš u Aziju. Dobro jutro za mentalno razgibavanje. Kod vas Sabor, a za to vrijeme kod nas u Sarajevu formula lagano. Formula? Kakva formula? Dolazi vam formula neka. Inače, kad smo malo prepominjali taj sindrom malih razlika... Jao, bravo, bravo, bravo. Ti, evo, kaže, Mare, tvoje patike su možda SNS, a Vučićeve patike si ti ispratio? Nisi siguran. Nisam. Ima patike pa, ne smijem, doktor, od soma evra. Ej, pa ko da je to nešto? Bolje Stani. Rob nego grob, neko nam napisao. Šta? Bolje rob nego grob. Pa to sam grob. Ja rekao, da, to je... Slušaj, evo su, a ne, ovo su cipele. Šta, negde su ga uslikali? Da, Srđane, znaš kakve gilje. Srđane, to mu iz fundusan, pa nije to ko sigurno, otkud on zna. Pa ne bi nosio taj, ono, bilo kada, proteklih 24 sata. Gde je? Vučić patike... Skupe, daj da probam tako. A misliš da ima i jeftine? Pa ne, nema, ne jeftine, kako, ne, pa nije lud. Neću da nosi. Vučić, cipele. Moja senka, kaže, ne veličajte ga više, molim vas, ni kao zezanje ne mogu da podnesem. Morat ćete, moja draga senka, koji ja. Ja razmišljam svih ovih dana kako ću naredne 3 godine i hoću li ja to preživeti. I nisam siguran da hoću. A morat ćemo, kako znamo i umemo, a sad izbora nema. Svesrpski sabor je trebalo da traje ko Ivkova slava, pa to tako je, nekoliko ništa. Dana, nekoliko muzika. Ne mogu da nađem gde su mu ove gilje, majku mu. Skidaj to sa interneta, kakav crne gilje, zamislim. Ja mislim, soma evra našli su te, pritom ne izgledaju nešto, nije ono, izgledaju ono, za 2 soma da ih kupiš. Aha. Kao neke šunjalice. Ako neko je rekao da... Ne, našli su te, kao evo, to je nosio te patike, 110.000 košte. Opa, ko je njegova plata? Skoro. Skoro, da. Da pa dobro, štedeo je par meseci. Jeste. Evo poslo, aha. Evo ga, čekaj, poslo. Na izborima za Evropski parlament desnica jeste pobedila, ali nije prešla 26%. Jedina veća promjena je drugo mesto alternative za Nemačku, treće SPD-a i poraz Makrona, ali su i dalje proevropske stranke u većini. Evo, dajte. Jesu, da. Jesu, ali u tim nekim zemljama je to baš bilo šokantno, kao u Francuskoj, recimo. Evo ti patike, vi gledaj ovo. Znači, to 110.000, vidiš. Pa znam pa je neko u kompo, znači to je na njemu, evo ovde te patike. Pa znam Srđane, ali treba u ritama da ide, predsednik države. Pa ne, evo vidi, oni obukuju i ove što kopaju po džubretu, ja ne znam šta je ovo, šta su hteli da kažu. Viš? Ne znam šta su hteli ovim da kažu, mislim ovo je potpuno besmisleno. Ja mislim da je sledeći korak da... Dobre patike. Tako je. I skupe. I da obezbedi ovima koji kopaju po džubretu i oni u takvim patikama da idu. Oni se, druže, oblače, lepo idu po Louis Vuittonu. Suzi voli disko i... Suzi voli bre špijune. Ali... A voli ove. Jel tebi sad jasno zašto oni to kao ja dolazi Louis Vuitton pa je to njima oduševljenje? Oni, druže, žive u jednom svetu koji nije ovaj naš. Tako je. Oni su 2 sprata iznad. On od plate možda kupi par torbice Louis Vuitton. Daš. I oni su navikli ljudi na skup život. Mnogo troše, dobro se oblače, piju najbolja vina, izlaze u najskuplje restorane, slikaju se, uživaju.
žive kod carevi, a sve smo im to mi obezbedili. I kako da ne budem depresivan? Svaka nam čast. Pa baš smo se potrudili. Kako da ne budem depresivan, moj prijatelj? Svaka im čast, brate moj. To je s nama, nama. Nama svaka čast kad smo to dozvolili. Zbrinuli smo ih, ne možda kažeš. A mi s druge strane imamo, kao što smo rekli, sindrom malih razlika. Nije to samo predviđeno za nas koji živimo u Srbiji. Uopšte na ovom našem Balkanu, na ovom delu bivše Jugoslavije, tu mi uvek nađemo razlog zašto da nešto ne uradimo zajedno, nego da se saberemo i da kao dogovorimo neku varijantu. I taj sindrom malih razlika uništava opoziciju. Da, e sad, da li je to, uvijek se ja razmišljam u rezervu, da li je to neka vrsta palanačkog duha, jel? Da se mi ne lažemo, mi smo za neku Francusku, Nemačku, Italiju, palanka. Palanka. I malo to, naš, mnogo pobeđuje sujeta, mnogo pobeđuje emocija tamo gde nikako ne bi smela, kao u politici, kao u nekim drugim stvarima. Onda, tok, ja sam uvređen i ja, vidi, da li neko sad od građana koji, recimo, i ne prate redovno politiku, šta misliš, da li znaju koja je razlika u politici između ovih stranaka koje su sad u opoziciji? Sada naređaš pet stranaka i da kažeš običnom građanu, kaži mi dve razlike među njima. Rekao bi, nemam pojma. Daj mi dve stranke pa ću da ti nađem. Evo ti, ajde. Evo ti, Zeleno-levi front, Pokret slobodnih građana, Demokratska stranka. Eto ti. Vidi, sve što si mi rekao, bilo bi, a ste nas nagrdili i u ponedeljak, tako da daj neke druge, u stvari nemoj, šta nemoj opozicije. Da ti kažem? Da. Šta hoću da ti kažem? Potpuno nepotrebno, imamo 300 stranaka. Umjesto da imamo jednu jaku organizaciju koja stranka bi mogla... Stranka sujetnih ljudi. Stranka sujetnih ljudi. Sulj. Tako zvani. Suljpa. SSLJ. SSLJ. Šta hoću da kažem? Te sitne male razlike su potpuno beznačajne u nekakoj celokupnoj slici i nekom cilju kako mi idemo. A to je, valjda je taj cilj da nemamo više autokratiju, nego da jednog dana i mi živimo normalno koji sav evropski svet. Ja imam utisak da se ove stranke nadmeću ko će od njih da bude autokrat. Misliš da je to? U tim. I naravno, tako, sa tim stavom neće niko ti... Kaže, takmiče se za lidera opozicije. Pa kako, bre, takmičiš se da sviraš violinu na Titaniku koji tone? I kao, aj dok ne potone, mi ćemo nešto. Lider je neko ko vodi neku skupinu ljudi. E ti nemaš šta da vodiš. A ne kaže građanima, pa vi ako ćete izaći, mi ćemo vas podržati. Oni mogu da se prekvalifikuju u samostalni lider. Visoko kvalifikovani lider. Znači, ja sam treniran da budem lider, nemam šta da lidujem, koga da vodim. Ali zato znam da ja imam rukovodim. E sad, kad si lider, ti ne možeš da budeš u masi. Istina. Ti si lider, jebiga, ti ideš prvi. Nema ko da bude drugi. Ali nema, nije ni važno. Važno je da si ti šef. Znaš da si ti. Ti si vertikalu svoju spostavu. Da te zovu predsjedniče kad uđeš u stranku. To vidi. Ako ima ko. A ti misli. Bar ovaj što otvori vrat. Bar sekretarica. Da, da te sačka. Dobar dan, predsjedniče. I da si ti kao... Au. Ako zaposli ženu, ne moraš ni da ideš na posao. Samo da ti ujutru donese prijatelju kafu i kaže dobro jutro. Pa znaš kad bi komunisti došli na vlast da su ovako radili? Znaš u kojim okolnostima su oni počeli da rade i na koji način? Znaš kad bi se desila oktobarska revolucija u Rusiji da su oni ovako radili? Ili neke druge promjene? Ok, mi danas živimo u vremenu u kom nam je revolucija nepotrebna. Vidi. Hvala Bogu, danas se stvari moraju rješavati politički. Ali kako misliš da nešto promeniš ako ni sam ne veruješ da je to izvodljivo? A na kraju krajeva i ovi protiv kojih se borimo, i oni imaju tu disciplinu. Tako je. Znači, njih disciplina održava na vlasti. Nikako program, nikako... Tako je. Znači, konstantno su u ofanzivi. Jeste. Evo, sad su naši igrali sa Šveđanima. Oproštajna utakmica, posljednja za Zlatana Ibrahimovića, koji je dobio tu nagradu. I na kraju pričao s Pixijem. Rekao mu, je li ti treba igrač za svjetsko prvenstvo? I na kraju mu kaže, samo disciplina to jedino pobeđuje. I ti to isto kažeš detetu u školi, pokušaš sam sebe da disciplinuješ u poslu. Evo, sad smo premoreni, ali trudimo se da dođemo spremni, da sa vama razgovaramo. Gledao sam, normalno, slušaj, znači... gledao sam sad za vikend nekog Dasu, klip u njemu, Brian Johnson se zove, troši $2 miliona godišnje na suplementaciju, bogat je očigledno, pokušava da nađe način ono da zaustavi starenje. Ili da ga uspori maksimalno. I sad njegov dan izgleda, čovjek je kao mašina. Znači, on spava toliko, znači, posljednji obrok, ustane u 5 ujutru,
poslednji obrok mu je do 11 ujutru. Tu pojede 2-3 neka obroka, zguta stotinak tableta, razne suplementacije u toku dana. Znači, havari. I sad on priča o tome kako je da bi što manje vremena trošio na izbore, znači mišićna memorija, je sve, kaže, ja ustanem ujutru, ništa mozak. Ja znam gde je šta. Rutina. Rutina. I objašnjava, kaže, ja sam, moj mozak više ne donosi nikakve odluke. Moji organi se pitaju. Znači, on je u saradnji sa silnim lekarima, znači, zato i košta toliko, na godišnjem nivou, radi istraživanja i kaže, ja vam sad dajem čovečanstvu, ovo ja radim istraživanje na neki način. I sad pijem ovo, jedem ovo, gledam odmah efekat na organizam, unosim ovo, aha, ovo ne valja. I sve je napravio neku rutinu koja je idealna za čoveka. Da, da, da bude way, u balansu. I vegan je još da na bude, sve to. Ovaj, da bude izbalansiran. Znaš, i onda kažeš, čekaj čoveče, on objašnjava, kaže, samo disciplina. Tako. Mozak je isključen, telo radi, organi se pitaju, znači ono što je neophodno u ovom telu, nema alkohola, nema... I vidi, ako hoćeš da postigneš neki veliki cilj, u bilo čemu, u sportu, u umetnosti, pa evo i u politici, moraš nekako da se vidi po tebi, bre, da si spreman da izgaraš za to, da ti je važno, da se vidi ta energija, želja, jel da nekako... Boban kaže... Juče u Italiji glasanje završeno u 11 uveče, u 11:15 rezultati se znali. Toliko, kako je to dosadno. A šta, a sudovi, a pritužbe, a... Gde je ono geek, rik? Gde je call centar? Pa upadaju Italije ovak, ma kje kaco? Tako je, pa prekidaju ono. Što me zovete? Nešto. Na San Siro call centar, ono Milano stadion. Ceo stadion, call center. Igrači zovu. Ne. Vidiš ti kako je to kod njih bezbeđa. Dragan kaže, on je već 3. juna krenuo u kampanju, tako da Mare može da bude i više od 3 godine. Pa za sad 3 je sigurica. To je ono što ne može da bude manje, kako bi vam rekao. Evo, Nadan ti kaže, Mare, srce ti je ledeno kod... Srce ti je ledeno ko Santa, jer ne voliš naše komandante. Jao, lep je stih i prijami. I istinit je. Iskomentarišite predstojiću utakmicu s Engleskom. Rano je još, imamo vremena do evropskog prvenstva. Kaže, SSSS, selektivni svesrpski sabor. Selektivni yes. Svesrpski sabor. Svi viđeni, ali opet nije baš, nisu dobro selektovali. Neko misli da je u onom spotu Radojičićeva vila. Je li to ono što su mu ovi oteli sad tamo? Nije, to je Ostrog. Da vas nema, trebalo bi vas izmisliti. Trebalo bi vas ukinuti. Vas, svaki dan uz vas dobijamo snagu da živimo dan. Veliki pozdrav i poljubac. Hvala, Višnja, draga. Kaže, Jarkan je bio komandant. Ovo je Savo veći komandant. Ne, pa dobro, Arkan bio komandant samo svoje jedinice. A ovaj čovjek je komandant celog našeg... Svim jedinicama. Svim jedinicama, celog našeg ovog čudnog sistema u kom živimo. Jeste, evo, opet šalju ove patike njegove, a Bože me, oprosti, ružne su. Majke mi, jesu skupe, ali vidi na šta jesu liče. Jesu skupe, ali su ružne. Da. Možeš da kažeš, em skupo, em glupo. Daj mi najskuplje. Pa nemoj, probaj, vidi, možda ti ne stoje, možda, mislim, ne mogu ga zamislim u star. Objasnit će on, druže, sad, kakva glupost, te patike koštaju 50 eura. Ma da, Jumko. Znaš ti njega, sad će onda krene. Stare, neke doneli mi iz fundusa. Model 2024. Dobro jutro za sve srpski sabor, bili su busevi organizovani, ne vidim razlog zašto se neki bune. Dobro. Nećemo više pominjati. Si video, čoveče, video se Zelenski sa Bajdenom, nisi ni to isto. Nisam ni to. Bajden u kolicima, da li on zna gde, ono, ide na izbore. To ti kažem. Potpuno mi je to stvarno neverovatno da je demokratska stranka u Americi, demokratska partija, odlučila da im on bude kandidat. Mislim, čovjek, vidi, samo gleda da je puding i sutlijaš. Pa nema. Ne može. Znaš, on kao daje neke izjave, nešto tu. Postave ga da sedi, samo što ne... Kao Mr. Burns iz Simpsonovih. I već onda, čini mi se, polako možemo i znati rezultate američkih izbora. Pa vidi, ovaj bar zna gde. Ovog su sad osudili Trumpa što je plaćao ovu porno glumicu. Da, ali su dobri kandidati za predsjednika u Americi. Nikad to tako nije bilo. To negde govori i u kom je stanju njihov politički život. Nemoj ti da brineš. Ne, lako je meni za njih. Ja ovako više, druže, analiziram ko ovi iz opozicije, znaš, čisto da malo nešto pričam o nečemu.
Zdravo, genijalci, mislim da su svi oni koji su, naravno, šta nas, kakve za nas veze ima, ko će pobediti na izborima u Americi, uticat će to možda na svet i na neke druge odnose, na nas. Kaže, Ilija, pauzirajte malo sa reklamiranjem komandanta, dovoljno je ovo s njegovih medija, nemojte i vi, molim vas. E, sve srpski sabor, šaltam ja, na RTS-u ide prenos, na Pinku ide prenos, Happy, B92, prva. I 38 kanala na MTS-u, vjerovatno. To dalje nisam ni tražio ove svi lokalne. Svi kuriri, informeri, aloji, tanjuzi i ostale sve. Znači, ali ovo gledam, ovo su javni servisi i nacionalne frekvencije. Mm. Svaka čast. Fenomenalno. Za 2.500 ljudi. Inače, i kao što da dođem kad imam na svim kanalima. Vi ne znam da li znate, Srđi sam to pominjao. Moji drugari, naše kolege iz Loznice su pre nekog vremena osnovali pozorište, Lozničko pozorište. Da, Marko Janjić, Gliga. Gliga, Đole Marković, ima tamo još nekih glumaca iz Loznice koji su ranije bili u amaterskim pozorištima i u prostoru kod Mališe, tako mi to tamo zovemo. To je prostor za 50-ak mesta i naravno oni su ljudi krenuli to svojom nekom pričom, pokušavaju sami da izguraju pozorište. Mogli bi do kraja sezone da ugostimo nekog od njih trojicu ili sve njih, da se ispričamo i malo da ih podržimo. I saznao sam sad dok sam bio u Zavičaju neverovatnu informaciju da na njihove predstave ne sme da dođe niko ko je u opštinskoj vlasti, niti odbornik SNS-a, zato što su oni ono, odlučili da idu svojim putem, otrgli su se od grada i oni su sad neka tamo, jel, opozicija. Čekaj, oni nisu opozicija, oni su glumci, bre majkom. Niti imaju, pošto ih poznajem, niti imaju svi isto mišljenje politike. Jel vidiš, Srđane, kako si naivan? A oni se skupljaju kod Mališe! Raspoređeni su po sistemu trojki, Gliga, Đole i Mare. Da, stani, jel Mališa je opozicijon i neki lider, jel? Svi su, sve to ista bagra. I onda bolje da ne idemo u pozorište. Ja sam mora, ne, nego ne smeš da ideš. Zamisli sad, druže, da si pripadnik sekte ove stranke i da ti neko kaže, e, ne smeš u to i to pozorište, u tu i tu kafanu, to je sve opozicija. Druže, to Nemci nisu radili. Nemci, dok su ovde bili okupatori strani, nisu zabranili ljudima da idu na ulicu, da idu u pozorište. Ti ovde braniš svojima, tamo da odeš na predstavu. A ne. Kanda bi se obradovao da dođu. Znači, vidi, umjesto Nemci, da ih je grad podržao, da ih je pogurao. Koga, Nemce? Ne, ove naše kolege. Ove izdajnike naše. Pa čekaj, jedan... Grad će da ih pogura, ali preko litice. Kako znači, je da pogura? Jesi rekao da je opozicija? A nema nikakve zahvalnosti što, na primjer, eto, ta trojica naših kolega koje smo pomenuli, idu tamo, putuju iz Beograda, pomažu, umjesto da grad njima bude zahvalan. I da kaže, momci, hvala vam, vi imate svoj život i svoje karijere, dolazite ovdje u rodni grad da pomognete. Evo, ako nas gleda neko iz vlasti u Loznici, ljudi, to je pozorište, to su glumci, koji, pouzdano znam, nemaju želje da se nešto mnogo bave politikom, nego pozorište, umetnošću. Da dođu i vaša deca, i njihova deca. Želeli su svom rodnom gradu da daju nešto što nam je od uvek trebalo. Radite predstavu zajedno, ne znam. Ne može, ne može. Neverovatno. Ali niste imali kao pozorište pa sa ovom ovih konkurencija. Nije bilo pozorišta, nego postoje i ovaj kulturno-umetnička društva, postoji će vam ljudi, kulturni centar i tako dalje. Pozorište nije bilo i trebalo je da nastane pozorište i da oni ne mogu, oni druže ne mogu znači da koriste salu Vukovog doma kulture da se inače igraju predstave. Za neke, ljudi igraju na drugom mjestu. Za neke predstave iz Srbije, komičare, izvođače, naš drugar Hazim koji je nešto je u BKC, u Bosanski kulturni centar, u Tuzli radi. I pričao mi je, ne znam ko je bio od naših, zaboravio sam, komičara, neko kaže, u Razeru iz Loznice mi je došlo 20% ljudi na taj nastup. Jer, kažem, čekaj, zašto iz Loznice? Pa kao, ne gostuje u Loznici. Da, da. Nema... A inače, Loznica ima sjajnu publiku, salu. Pozorišnu i sjajnu salu, vrlo negovanu, školovanu pozorišnu publiku koje nema mnogo. Ali kad dođu na predstavu, to je fantazija za njih. Sad ne smiju ni da dođu na predstavu. Sad više nema, dok ne vidimo koje opozicije. Ali smo zaglibili. Dobro, a kad bi se ovi glumci učlanili u SNS? E, verovatno bi stvari bile drugačije. Ovako, puno. Dolazili bi iz Republike Srpske. Ne znam ni da li oni sve znaju ovo što sam ja sad saznao, da ovi imaju zabranu da im dolaze na predstave, ali svakako ćemo ih ugostiti. A koje su predstave? Šta? Đilas ubijaš tako? Ajmo pauza broj 2, da obavimo i ovaj marketing, pa do kraja čitamo poruke. Dobro, čitamo vaše poruke do kraja, kaže Vladimir. Dobar dan.
Smešni ste i duhoviti, borite se za demokratiju, ali me zanima zašto ismevate sve što ima nacionalni, narodni prizvuk ili opredeljenje. Kako, Vladimir? Vladimir. A Vladimire, nije, ne ispevamo ništa, dakle, ovo nema nacionalni prizvuk, ovo je, što neko juče reče, kako radikal zamišlja patriotizam. Tako je. Znači, šta je ovde nacionalno? Ono, nacionalno bi značilo skupili se svi sjedinjenje, ovde nema ničeg, ovde Mile i Vučić pričaju nešto, deca stoje iza ovih folkloraši, doveli su 2.500 ljudi koji mlako tapšu. I šta je tu nacionalni narodni prizvuk? Ništa. I sad, samo obrni da gledaš recimo sve Hrvatski sabor i gledaš sad isto to. Isto bi mi isto tako bi bilo rekao, smešno. Čekaj, bro, ovo je smešno. Dakle, tako je. A drugo, ja nikako ne mogu da pristanem. I evo, pitanje za Vladimira, su ovi malinari, nisu Srbi? Što su dobili 250 džunti za kilo malina. Za kilo malina. Eto, ajde da pomognemo tim ljudima, to bi po meni bio patriotizam. Jeste. Jer ovaj čovjek reče, kao vi sad kupujete iz Ukrajine malinu, uništit ćete nas svesno. A mi imamo najbolju godine, malinu na svetu. Nećemo imati nikakvu malinu sledeće godine. Neće biti ničega. Tako je. Kao što i sve manje ima ovaj svega. Prema tome, to isto, meni to meni nije. Meni je to patriotizam numero uno. Pomozi seljaku, da, ne da preživi, nego daj mu 500 dinara za kilo. I drugo, isto tako, za mene se patriotizam meri nekim drugim stvarima. To je koliko volimo svoju zemlju, koliko je čuvamo, kako se ponašamo jedni prema drugima, da li maltretiramo životinje, da li bacamo đubre, da li vičemo noću, da li se u saobraćaju ponašamo bahato, ili recimo kao naši drugari Slovenci, idemo u korak evo, sa svetom. Poslao Jerry, brat Jerry je poslao referendum. I uspeli da čujemo Srđo rezultate. Kaže, znači, u međuvremenu, čime se bavi Slovenija? Eutanazija. Azija u Sloveniji, da, prošlo na referendumu. Upotreba konoplje u medicinske svrhe, da, prošlo na referendumu. I upotreba konoplje za ličnu upotrebu, takozvanu rekreativnu, prošlo, dakle, da. Hvala lepo, molim lepo. Pre neki dan smo priznali Palestinu. Može se nadoš, mogu da te roknu, priznali Palestinu. Nisi čime se oni bave. Svaka čast, moram Slovenci. Baš da vidim i kako su oni glasali na evropskim izborima. Bravo, bravo, braćo Slovenci. Dobro je da neko sa ovih naših ex-jugoslovenskih prostora je uspeo da se skroz dobro prilagodi okolnostima Evropske unije. I svaka čast za vas, a mi ostali ovako. Polako, imamo mi sindrom malih razlika koji prvo moramo da rešimo. E, jeste, da, odnosno nisam čuo ovo. Dodik je rekao u svom govoru da Vučić ne odmara mozak nikad spava. Mare, zašto uopšte čitaš te poruke o Patikom? Pa i ne bih, nego Ljiljana, toga je toliko da sam morao da primetim da smo svi, računajući im naravno i nas dvojicu, potpuno poludeli. Čim mi svuda vidimo Vučića, znakove SNS-a, to znači da nam... Ušli su nam u, ono, pod kožu duše, uvukli su nam se u dušu. U genetiku. Kaže, pa zašto je bilo malo ljudi na Svesrpskom saboru slao Vučić glasače po Evropi da pobedi desnica? Da, da, da. Preseljenje, Palo. Smejte se, vi smejte, ali AV obezbedio ovim saborom još 300-600 hiljada novih glasača preko Drine. Pa vi vidite. Džerija za predsjednika, Nebojša. Petar je duhovit. Mare, sve sam te pitao, ali nikako za te patike. Dobar si. Ajmo još po jedna poruka, Srđo, pa idemo dalje da radimo. Šta nije okej sa roditeljima dece koje su stajala na suncu satima na velikoj proslavi čega god? Pa ništa s takvim roditeljima nije u redu. I saglasan, mi ste ovi što su doveli decu da budu na Svesrpskom saboru na onoj temperaturi napolju. Neka. Ti roditelji, mislim, kako je rekao? Nek se deca čeliče, nek su ih namazali faktorom 50 i... Ajde, sine, slušaj, ajde. Slušaj, sin, ajde. Ako budeš učio školu, ovako ćeš... Ti možeš da izgoriš i na moru, a predsednik i dolazi jednom u godinu dana na trg. Ali nije, mama stalno govori. Na Svesrpski sabor. Mama, zašto moramo da stojimo? Zato što bi mama dobila otkaz da nismo došli. Dobro. Plašim se da ne krenu sa postavljanjem njegovih portreta iznad svake table u učionici. To je sledeće. Kao i da bude na prvoj strani svakog udžbenika. Ne, nego digitalni onaj billboard u svakoj učionici i da on peva ove svoje hitove. Kad uđeš, to prvo đaci prvo to da vide. Ono, on je Vučić Aleksandar, to pa onda ide ova... Sa komandant Aca. To, ova borbena. Još po jedna poruka Srki, završavamo današnje razgibavanje. Što se kaže, još po jedna da pada polegam.
Srki, daj mi neki predlog za kućnog ljubimca. U Beču sam u stanu, živim sa ženom i dva sina, uzeo bi nekog ljubimca koji moj stari sin, da moj stari sin ima neku obavezu da se zbliži malo. Odlično, bravo Milane. Dođi u Beograd da biraš po ulici, po azilima, uzmeš štenca, odeš, vakcinišeš ga, proveriš sve i da biraš. U domi nekog s ulice, to ti je moj savjet. Imaš i rasne pse na ulici. Ono, svašta se da naći, kod nas je, nažalost, najezda i nadamo se da će neko da se pozabavi time, da pomognemo tim jadnim životinjama, tako da moj savjet ti je, eto, razni azili, imaš Beta Beograd, Beta Zrenjanin, njih kontaktira i to su drugari. Eto, dobro. Nadam se da sam ti dao... Evo, ja tražim još jednu poruku da pročitamo za sam kraj današnje epizode. Svima je stavalo da se uglave negde, to im je cilj. Ni jedna mala stranka neće u veliki pokret, ni opozicija, ni vlast. Bave se politikom u vidu zanata, sramota. Pa, Miloše, zato tako i prolaze. A i mi, nažalost, njima. U obliku zanata, u obliku hobija. U obliku, politika hobi. I da je u obliku zanata, da, drugačije bi to bilo. Moraš da nešto znaš. Od koga je ovaj učio, bilo ko od ovih? Nema ovdje. Samouki. Ovdje je jedan amaterski pristup. Mi volimo, da, ali... Da, gledao sam ja na YouTube-u kako, pa ne može. Znaš kako ti je to, druže? Ja sam kao klinac mnogo volio da igram fudbal. I mislio sam da sam sjajan. Međutim, kasnije shvatiš da je velika razlika. Jedno je kad ti gledaš, to nije ni bavljanje sportom. Čak sam ja, druži, trenirao fudbal, jel? Ali naravno u nekoj fazi kažeš, čekaj bre, ovo sad ozbiljno si igra, a ja sam se ipak zezao. Evo, bilo je, gledao sam finale Roland Garrosa, Alcaraz i Zverev. Brate, pa to je, znaš kakvi poeni, pa to je tenis na vrhunskom nivou. Sad ti kažeš, ja malo treniram, tu prebacujem preko... Mogu bi da probam. Ma druže, nemoj da probaš. Ovaj jednom otkine ti ruku. Nećeš preći cenzus, druže, nema od toga nema ništa. To bi bilo to za danas. Srđe i ja idemo dalje našim nekim poslovima. Vi uživajte u ovom danu. Sutra nastavljamo u 9 razgibavanje. Danas ću malo i da pratim politiku ako bude morao. I sutra nove važne teme kao što je odakle Mare tu SNS patike Mare moj. Tako je. To je to, ja sam, narod. Ja sad u inat moram da ih nosim dok se ne ubuđaju. Dok svi ne budu u fazonu, aj glupo više Mare, to je patike komentariš. Dok su ovi na vlast. On meni je samo to 10 godina. Fantastično da su ljudi vidjeli u tome SNS i to ne mogu da se otmem tom utisku. To je, druže, za ozbiljnu filozofiju. I ti provociraš, nosiš ih iz dana u dana. Jedna od gošći koja će svakako biti do kraja sezone, nadam se, to će biti žena doktorka psihijatar, da je pitamo zašto smo mi ludi. To je bilo razgibanje za danas, sutra u 9 nastavljamo dalje. Ćao, narode. Pozdrav.